Zašto reumatolog da priča o depresiji? Pa ima jedan neposredan, da kažem, lični povod, a drugi je zaista ono čemu treba da posvetimo pažnju. Ja moram da kažem prvo da ja svoje predavanje nisam zamislio kao neko klasično predavanje ex katedra, gde ćemo sad da pričamo o najnovijim stvarima, šta je pisalo u tom i tom časopisu juče, prekjuče, pre mesec dana, godinu, dve i tako dalje, nego kao više uvod u neki naš dalji razgovor, u neka vaša dalja i naša razmišljenja. Znači, zašto ja da pričam o depresiji, da izbegnem tu ličnu notu koja će biti tokom predavanja, ali ja sam 2005. godine doktorirao na temu depresije i osteoporoze, s tim što je smer bio različit, znači osteoporoza kod bolesnika koji već boluju od depresije, znači depresija kao faktor rizika za osteoporozu. Taj jedan deo tog rada objavljen je u časopisu Bone 2008. koji važi za jedan od nekoliko najvažnijih časopisa u našoj oblasti. I ono što je meni bilo posebno zadovoljstvo, to je da je, evo dole vidi se pri dnu, taj moj, odnosno naš rad ušao u meta-analize. Znači, kada nešto uđe u te meta-analize koje analiziraju hiljade i hiljade bolesnika, to znači da je čist i da vredi. Međutim, nisam došao ovde da se hvalim, nego samo da napravim uvod u to zašto da ja pričam o depresiji. Doktorka Lapčević i mnogi od vas to znaju i onda je predložila da bude takva tema. Međutim, ja bi sad malo promenio, znači, aspekt u odnosu na to zapravo kako reumatske bolesti utiču na depresiju. O tome bi voleo da pričamo. One su međusobno povezane. Ovo je Direrova poznata slika Melanholija, koja samom svojom prezentacijom, znači, opisuje kako izgleda bolesnik sa depresijom. Zašto su reumatske bolesti i depresija povezane? Nećemo mnogo da ulazimo u nauku, ali eto da pomenemo, znači da su nervni sistem i imunni sistem međusobno uzročno-posledično povezani, i to vrlo blisko, putem neurotransmitera, citokina, faktora rasta, koji međusobno, znači iz imunog sistema deluju na mozak i obrnuto iz mozga deluju na imunni sistem. Pored toga, tu se umeša još jedna, treća stvar, a to je endokrini sistem, i onda se napravi taj trougao, znači endokrinog sistema, nervnog sistema, imunog sistema, koji međusobno komuniciraju neurotransmiterima, hormonima, citokinima, svaki međusobno, a kao posledica svega toga, znači, nastaju poremećaj rada, pre svega štitastih žlezda, polnih žlezda, nadbubrega. Od strane centralnog nervnog sistema to su anksioznost, depresija, poremećaj spavanja. Od što se tiče imunog sistema, to su naravno sklonosti infekcijama, zapaljenja, alergije i pre svega bol. Evo kako to, ja mislim da je ovo i možda i zadnji medicinski slajd, izgleda kada nastane inflamacija sistemska ili periferna pod dejstvom interleukina 1 beta, jednog citokina. On prolazi barijeru krvno-moždanu, prelazi u mozak, tamo deluje na dalju proizvodnju drugih citokina. Pored toga, bol, znači, aktivira aferentne puteve i u centralnom nervnom sistemu počnu da se stvaraju citokini koji su vama neki dobro poznati, kao što je TNF-alfa, kao što je interleukin 6, kao što je taj interleukin 1 beta, i za posledicu to će imati da se čovek osjeća loše, znači nezavisno od bolesti i bolova, znači osjeća zamor, smanjuje se društvene socijalne aktivnosti, apetit, dolazi do poremećaja sna i tako dalje. Depresija spada u, kada je u pitanju reumatoidni artritis, koji uzimamo kao paradigmu reumatskih bolesti, depresija je jedan od najvažnijih komorbiditeta u reumatoidnom artritisu, ali i u drugim reumatskim bolestima. Vidite da su tu kao komorbiditeti nabrojani kardiovaskularni bolesti, karcinomi, pušenja, amiloidoza, gojaznost, bolesti pluća, infekcije, dijabetes, osteoporoza, ali i svakako depresija i anksioznost. Ovaj slajd je malo sitan,
ali nisam mogao drugačije da ga prikažem, koji nedvosmisleno metaanalizom pokazuje da je prevalenca u depresije u reumatoidnom artritisu izuzetno visoka, je ta učestalost, da čak i negde prema nekim istraživanjima i do 70% bolesnika koji boluju od reumatoidnog artritisa i drugih reumatskih bolesti imaju manje ili više izraženu depresiju. I što je najgore, ta depresija, kao što vidite, utiče na kvalitet života i aktivnost bolesti. Poznati su vam ovi parametri, takođe HAQ i DAS28, pomoću kojih merimo aktivnost bolesti i kvalitet života. Kada bolesnici, znači, bez obzira na terapiju, tokom terapije imaju simptome depresije i odgovor na terapiju biće slabiji, bez obzira kojim parametrima to merimo. Šta će dovesti do depresije kod bolesnika sa reumatskim bolestima? Pre svega, dugotrajna bolest. Svaka hronična bolest dovodi do poremećaja raspoloženja. Fizička nesposobnost, bol, hroničan zamor, visoka aktivnost bolesti, pogotovo kada ta bolest nije kontrolisana. Zatim neki lekovi koji se koriste u lečenju, neizvesnost. Bolesnik hronični se uvek pita šta će biti, šta dalje, dokle će ovako i tako dalje. Zatim stresni događaji i ranije i sada i u budućnosti su pogubni za aktivnost imunog sistema, takođe naravno i za depresiju, i to je nešto što nažalost u takvo vreme živimo da su oni neminovni, ali bi bilo dobro da se izgovaraju, da se izbegavaju. Naravno, to je stil života, menopauza kod žena, okruženje, vrlo bitna stvar, u tome je značaj ove vaše i naše organizacije, i naravno to su i lekari i zdravstveni sistem, čiji smo mi predstavnici ovde, koji imaju svoju ulogu, znači u, nažalost da kažem, nastanku depresije, ali svakako, znači bar imamo ulogu, možemo da imamo neku ulogu da je sprečemo, odnosno da do nje ne dođe. Osnovni problem zbog čega nastaje depresija je hronični bol koji osjećaju bolesnici sa reumatskim bolestima. Znači, jedan od osnovnih uslova života je kretanje. Kada se čovek ima smanjenu pokretljivost, znači kvalitet života je neminovno i njegovo zadovoljstvo su smanjeni, zadovoljstvo životom, i hroničan bol je nešto što mi prvo moramo da obratimo pažnje i da sprečimo. Zašto nastaje bol? Znate da postoje četiri neka procesa. Prvo se nadraže zbog samog zapaljenja ili mehaničkog oštećenja nervna vlakna, zatim se ona u drugoj fazi prenose putem kičmene moždine, u trećoj fazi, znači u mozgu, nastaje percepcija bola na osnovu čega mi lociramo gde nas boli, kakav je intenzitet, kakva je kvalitet tog bola. I na kraju nastaje modulacija, znači u kori velikog mozga, gde se mi svesno interpretiramo taj bol i svesno ili nesvesno se branimo od njega. Bol je, kao što znate, nemerljiva kategorija, subjektivna. Mi ne možemo da izmerimo bol, koristimo ove skale bola, znači vizualne analogne skale koje se baziraju na subjektivnoj proceni bolesnika, i ovo je jedna od definicija bola, da je to iskustvo neprijatnih kvaliteta koji su psihološki uslovljeni, tako da emotivni i kulturni stavovi daju težinu njegovom intenzitetu. Zašto je to bitno? Ima i druga definicija, bol je uvek ono što kaže bolesnik. Ali zašto je bitno to? Bitno je zato što bol, znači, će imati i delovati na naše raspoloženje, isto tako i naše raspoloženje će delovati na interpretaciju bola. Znači, bol u reumatskim bolestima i depresija značajno uzročno posledično povezani. Doživlje bola zavisi od individualnog praga, tolerancije, ekspresija je različita. Ne možemo da kažemo da nekog nešto boli više od ovog drugog ili obrnuto. Znači, bez obzira kako izgleda taj proces koji je uzrokovao bol, ekspresija je bola, kao što znate, različita,
u iste osobe bol se menja u funkciji vremena i to u zavisnosti od raspoloženja, aktivnosti, stresa i opšteg zdravlja, pa će i terapijski biti odgovor različit kod različitih osoba sa istim kvalitetom bola. Prema tome, bol i raspoloženje još jedna uzročno-posledična veza koja je vrlo bitna. Zato mi kažemo često da pain talk, da bol govori. Bol govori o osobi koja je bolesna. Neko će da postoji teorija da je bol peti vitalni znak, samo živog čovjeka nešto može da boli. Ili postoji teorija da je to, pored toga što je peti vitalni znak, da je bol sastavni deo refleksa preživljavanja. Mi kad se opečemo, trgnemo ruku, to je dobra strana bola. Međutim, bol je najčešći razlog zbog kojeg se pacijenti javljaju lekaru, zbog toga uglavnom dolaze kod lekara opšte prakse i predstavlja patnju. I zato i postoji ova stara latinska poslovica da je smirivanje bola božansko delo. Znači, to je nešto... Nažalost, ne. Posebni problem kod hroničnih bolesnika je taj fenomen neuroplastičnosti. Jer kada nekog nešto stalno boli, u mozgu se stvaraju nove sinapse koje postaju permanentne i kao posledica toga bol se pojačava. Znači, hronični bol koji se ne reguliše se stalno pojačava i postaje stalna senzacija i postaje sve jači i jači. I onda dolazimo, znači, u taj jedan začarani krug, bolest, pojačanje bola, poremećaj sna, poremećaj kretanja, izmenjena afektivna, kognitivna, emocionalna interpretacija bola, znači dolazi do jednog začaranog kruga koji je kao ova zmija, znači jednostavno bolesnik nema, čini se da nema izlaza. Bol naravno izaziva depresiju, anksioznost, poremeće autonomnog nervnog sistema, lupanje srca, poremeće stolice, zamor, kognitivne disfunkcije, utiče na druge komorbiditete. I onda se javljaju i drugi disregulacijski sindromi pored depresije, kao što su onaj sindrom nemirnih nogu, iritabilni kolon, iritabilno debelo crevo, iritabilna bešika, disminorejčne tegobe, migrena, tenzione glavobolje i tako dalje. Na koji način se boriti protiv bola kao uzroka depresije u hroničnim bolestima? Postoje naravno razne metode alternativne, postoje mediji koji nas, bez obzira na prisustvo medija ovde, zasipaju svakodnevno reklamama sa raznim suplementima, dijetetskim proizvodima, ekstraktima biljaka koji se predstavljaju kao lekovi. Postoje opet neke druge metode, priznate, nepriznate, neko pije da ublaži bol, što bi rekla ona pesma, ali šalu na stranu, da bi smanjili bol i uticali na pojavu depresije kod bolesnika, pre svega moramo da kontrolišemo bolest. A od lekova za bolove, znate šta nam je na raspolaganju, od paracetamola, nesteroidnih antiinflamatornih lekova, opijatnih analgetika i drugih analgetika, pomoćne procedure, fizikalna terapija. Pored bola, drugi aspekt koji dovodi do pojave depresije je hroničan zamor hroničnih bolesnika. To je dr. Kalapčević već pomenula, ona se posebno bavila time u svojim ranijim istraživanjima, objavila je značajne radove vezano za zamor kod bolesnika sa reumatoidnim artritisom, ali hroničan zamor nije odlika samo reumatoidnog artritisa. Logično je da čak 100% bolesnika sa miozitisima ima hroničan zamor, 60 do 90% bolesnika sa lupusom, 50% bolesnika sa reumatoidnim artritisom primarnim sjegrenovim sindromom, 50 do 70% bolesnika sa sklerodermom, 80% bolesnika sa vaskulitisima, 60% bolesnika sa psorijatičnim i ankilozirajućim spondilitisom. Preko dve trećine ga će ga opisati kao težak i veoma težak, i ono što stoji i o čemu dr. Kalapčević stalno insistira, to je da je on zanemaren u svakodnevnoj praksi. Svi se mi bavimo procenama aktivnosti bolesti na osnovu poznatih parametara, zamor hroničan niko ne uzima u obzir. Na koji način
možemo da utičemo na taj hroničan zamor, nažalost, vrlo su nam ograničene terapijske mogućnosti. Kada su lekovi u pitanju, duloksetin ima eventualno neki efekat. Kada su nefarmakološke mogućnosti, tu je balneoterapija i joga, recimo, dokazano da veoma povoljno deluju na hroničan zamor, znači aerobne vežbe. Balneoterapija, ja koliko znam, u toku je promena pravilnika za korišćenje balneoterapije u stacionarnim uslovima, dok su tu i neke razne invazivne metode koje ne bih pominjao. Od psihijatrijskih lekova koji bi mogli da se koriste u lečenju hroničnog bola, hroničnog zamora, pa na taj način i hronične depresije kod bolesnika sa reumatskim bolestima, kao što vidite, većina njih nema dokaza da ima nekog efekta. Veoma mali broj lekova zaista deluje na smanjenje hroničnog zamora. Kada su u pitanju suplementi, biljni preparati, nažalost, kao što vidite u koloni desno, nema dokaza da bilo šta može da utiče na obnavljanje hroničnog zamora. Kvalitet života kod ovakvih bolesnika je naravno smanjen, poremećaj spavanja, nemogućnost vežbanja, nemogućnost čak i nekih tih životnih stvari kao što je vožnja, kućni poslovi, šetnja, društvene aktivnosti. Ovi bolesnici uglavnom nisu u mogućnosti da se time bave. Sada bih prešao na jednu priču iz svakodnevnog života, na iskustvo dve moje bolesnice, kod koje bi pokušao da vam zaista pokažem u realnom životu kako izgleda to kad se neko bori sa svojom hroničnom bolešću, a kada neko, što bi se reklo, digne ruke. Imamo bolesnicu A i bolesnicu B. U pitanju su stvarne osobe. Jedna ima 58 godina iz Niša, druga iz Užica, ima 45 godina. Obe boluju od reumatoidnog artritisa. Bolest traje 20, odnosno 25 godina. Razbolela se bolesnica A u 38. godini života. Bolesnica B u 20. godini života. Bolesnica A je visoko obrazovana, profesor je hemije. Bolesnica B je tekstilni radnik. Bolesnica A je u penziji dosta dugo, bolesnica B manje, bolesnica A je udata, majka dvoje dece, bolesnica B neudata, bez dece, muž i deca su lekari bolesnice A, kod bolesnice B ima roditelje koji su poljoprivrednici. Započeta je svojevremeno terapija 92. 94. godine, onako kako se to tada lečilo, znači solima zlata, prekidana i naravno, kako je već bila procedura dalje, predložen je metotreksat. Bolesnica A ga nije uzimala. Profesor farmakologije, prijatelj, rekao je da je to citostatik, da je to lek za rak koji ona nema, da ne uzima kortikosteroide jer su to hormoni koji su štetni, stvaraju navik u lice, otiče, dižu pritisak, tanji se koža, to su njene izjave. Nesteroidni antiinflamatorni su jedini lekovi, ali oštećuju i jetru, toga je bila svesna. Više puta je predlagan metotreksat i na kraju je digla ruke od posete reumatologu, jer stalno reumatolog predlaže taj lek za rak koji ona ne želi da uzima. Bolesnici B je predložen metotreksat i ona ga je redovno uzimala. Ona je, kad sam je pitao šta je metotreksat, šta misli, ona je rekla da je to citostatik koji se koristi u lečenju reumatoidnog artritisa. Znači, opet poluinformacija, ali zna da se koristi. Redovno ga je uzimala. Što se tiče kortikosteroida, rekla da od njih se goji, da ih ne treba uzimati duže, ali da povremeno koriste. A nesteroidni antiinflamatorni lekovi služe samo za bolove, redovno se kontrolisala kod reumatologa. Kakav je epilog kasnije? Bolesnica ne ustaje, kreće se po kući na daktilostolici, od 2008. je vezana za krevet, operacija proteze, kaže, opasna je, endoproteze, ima ograničeno trajanje, ima kontrakture laktova i kolena, dekubituse, testaste otoke potkolenica, nema drugih bolesti. Bolesnici B je urađena artroplastika 2002. godine, kada je to bilo vrlo teško uraditi preko fonda, pa je novac kupila firma za jedno kuk, za drugi kuk je novac kupila porodica.
Ekstenzija u desnom laktu, znači fizikalni nalaz je nekako sličan, kolena su u valgus položaju, nema komorbiditeta. Ali je bolesnica B imala, da kažem, tu socijalnu podršku porodice i okruženja za razliku od bolesnice A. Ovako su izgledale one u bolesničkom krevetu. Ovakve su bile njihove laboratorijske analize. Bolesnica A, znači transaminaze visoke zbog neprestanog uzimanja nesteroidnih antiinflamatornih lekova, visoka aktivnost bolesti, bolesnica B sa normalnim laboratorijskim analizama, a da kažem strukturne promjene su bile slične na rukama, nogama, kolenima i tako dalje. Postavlja se pitanje zašto je to tako. Bolesnica A je imala ranu dijagnozu, ranu terapiju, bila je mlađe životne dobi, dobrog socijalnog stanja, imala je omogućen kontakt sa lekarima, deca i muž su lekari, imala je podršku porodice, imala je socijalnu podršku. Bolesnica B je imala solidno socijalno stanje, omogućen kontakt sa lekarom, podršku porodice. Dakle, neke razlike nije bilo. Međutim, bolesnica A je rekla, završit ću u invalidskim kolicima i tako i tako. Bolesnica B je rekla, od toga se ne umire, s tim se umire i treba se boriti. Znači, to je suština ove, da kažem, realne životne priče. Znači, da je bolesnica B u svojoj bolesti, koja nije bila ništa teža nego bolest bolesnice A, u principu bolje prošla. A imale su, što bi mi u vojsci rekli, logističku podršku jedna i druga. Ali nešto u glavi mora da se prekopča, da bolesnik hroničan shvati da mora da se bori za svoju bolest, pored toga naravno što očekuje pomoć od lekara i zdravstvenog sistema. Dokaz, Renoir, kao što znate, najpoznatiji bolesnik sa reumatoidnim artritisom, kao što vidite, on je u invalidskim kolicima, živeo je skoro, je li tako, 80 godina u to vreme, što je ovako fina brojka, a zna se da je svoje slike pred kraj života u drugoj fazi crtao sa kičicom vezanom za ruku, jer nije bio u stanju da je drži u šaci. Vidi se na slici njegove šake i njegove slike iz tog doba. Dakle, borba, nikako depresija. Šta može bolesnik onda za sebe da uradi, pored toga što koristi lekove i tako dalje? Može da vežba redovno. Znači, pokazano je da su izuzetno povoljni efekti aerobnog vežbanja na simptome depresije kod bolesnika sa reumatoidnim artritisom i drugim reumatskim bolestima. Znači, to su sistematske metaanalize, znači nije na osnovu jednog prikaza bolesnika, iskustva jednog centra ili na osnovu eto neke manje grupe bolesnika, nego su to analize 1000 bolesnika, znači vežbati. Sad malo uslovno rečeno šale, ali priča je sa interneta, ali za moj račun veoma poučna. Dve osobe gore na slici, nisam skinuo. Desno je moja ćerka Ana, koja je sada devojka od 20 godina, student druge godine medicine. Tada je imala dosta manje. Levo je Lora, koker španijel, njen koji sada je u 12. godini života, što je odmaklo životno doba za psa, ali životinje imaju, pa i psi recimo, i ja svaki dan posmatram to biće koje i dan danas isto se ponaša kao kad imala nekoliko meseci, ima neke svoje, da kažem, postulate koji se uklapaju u ovu priču sa interneta i kojima u principu treba svi da težimo. Dakle, nikada ne propustite mogućnost da odete u šetnju, kad god možete. Doživite taj osjećaj svežeg vazduha i vetra u lice. Znači, i ako imate ili smatrate da imate simptome depresije, znači, nije sve u lekovima za depresiju. Znači, bolest se leči, ali znači, neke stvari u životu moraju da se menjaju i čovjek da se bori.
Kada neko koga volite dođe kući, uvek požurite da mu se obradujete i da ga pozdravite. Dajte drugima do znanja da vam ugrožava teritoriju ili, drugim rečima, ne dajte na sebe. To je nešto što je bitno u životu. Ako neko ima loš dan, budite u blizini i budite tihi. Znači, izbegavajte nasilne ljude. Tako je vreme oko nas da i toga moramo da se držimo. Kada je nešto što želite, tako se psi ponašaju, ali treba i ljudi, želite zakopano, kada je daleko od vas, čini vam se, budite uporni, iskopajte to, dođite do toga. Nema odustajanja, drugim rečima. Dozvolite drugim ljudima da vam se približe. Kada je vruće, uzimajte dovoljno tečnosti, uživajte u hladovini, što bi se reklo, odmarajte. Kada ste srećni, pokrenite telo koliko god možete, po mogućstvu igrajte, ali budite aktivni. Kada ste neraspoloženi, ne budite nervozni i agresivni, okrenite se oko sebe i nađite vaše prijatelje, oni će vam pomoći. Dobro se protegnite kada ustanete. Veoma važna stvar, recimo za bolesnike sa fibromijalgijom, bez toga nema. Trčite, skačite, igrajte se svakog dana. Ne igrajte, možete i to, ali igrajte se. Znači, budite srećni. Uživajte u jednostavnim stvarima. Nikada ne težite da budete nešto što niste. To je već nevezano za bolesnike, to treba da se držimo svi toga. I da živimo život sa uživanjem i entuzijazmom. Jedan je, traje koliko traje, koliko je kome dato i toga moramo da se držimo i da se borimo. A ono što vi u okviru ovoga ne nađete kod sebe ili u okruženju, imate vaše udruženje obolelih od reumatskih bolesti, koje zaista, moram da kažem, sjajno funkcioniše i koje, još jednom da ponovim, da sam impresioniran ovolikim prisustvom, a imate i nas, Udruženje reumatologa Srbije. Ja ovde ne nastupam kao predsednik udruženja, ne nastupam u toj meri kao lekar, želja mi je da nastupim ovde kao vaš prijatelj. Hvala na pažnji, toliko imam. Sada je, koliko znam, predviđena diskusija po ovoj temi, po nekoj drugoj temi. Dajem da reč doktorki Lapčević. Pa evo, ja prvo da se zahvalim, bilo mi je zaista veliko zadovoljstvo da vaše predavanje čujem i nadam se da delite moje mišljenje. I bitno je samo da se što češće setimo ovoga što smo čuli, a imamo zadovoljstvo da je gospodin došao da nam snimi predavanje profesorovo i stavit ćemo ga na naš sajt. Tako da ćete imati prilike da ga slušate, obnavljanje je majka nauka. Moramo učiti da sebe sačuvamo, pa i druge od nas. A ako neko ima pitanje, molim vas, izvolite. Izvolite, doktorka. Ja imam pitanje, samo sam htela da iznesem nešto u ime podružnice RMA, čiji sam predsjednik. Ovo predavanje koje ste vi ovdje držali na nekom teoretskom nivou, ja tamo primećujem u praksi svaki put kad odem na odeljenje gde primamo biološku terapiju. Tamo rade, konkretno pričamo o medicinskim sestrama, jer smo mi u bliskom kontaktu sa njima, mada su i lekari isto uvek tu kad su nam potrebni. Oni tu zaista na praktičnom nivou primenjuju sve ono što ste vi ovdje ispredavali. Oni su toliko svesne koliko moraju da deluju na našu psihu, da od momenta kada mi kročimo i stupimo na to odeljenje, tu je prvo njihov osmeh, njihova pažnja, vedrina, duh, da mi ako dođemo na raspoloženi i uplašeni, tačno, ja pričam o iskustvu zato što ga tu imam, ako dođemo sa bilo kakvim neraspoloženjem, nema šanse da ne izađemo nasmejani sa te terapije. Ja se sad koristim ovu priliku da se zahvalim zaista u ime svih pacijenata koji tamo idu. Pretpostavljam da je situacija i ovdje ista na Institutu za reumatologiju, ali ovo iskustvo prenosim i mislim da te osobe zaslužuju zaista da ih pohvalimo. Znači, nema šanse da izađemo na raspoloženje, ma koliko da je neprijatna ta biološka terapija, one nam daju motiv da u toj terapiji istrajemo i da idemo dalje. Evo, ja bih volao da prosto prenese našu zahvalnost i da... Preneću, hvala na komplimentima.
A ja pretpostavljam da i među drugim centrima nema neke velike razlike. Nema, ali da, svako svoje iskustvo. Ali hvala na komplimenti. Ja bih jedno pitanje postavila. Izvolite. Obzirom na ove podatke, znači za 2/3 pacijenata koji su boli od reumatoidnog artritisa, boluju od depresije. Kako da promenimo tu situaciju da bude više psihologa, psihijatara, neuropsihijatara uključeno u lečenje? Zato što nekako imam utisak i u kontaktu sa članovima i sa ostalim pacijentima da je prosto nedovoljna ta psihološka podrška koju pacijenti dobijaju. Mislim, nekako mi se nameće zaključak da ovdje na 3 reumatologa treba barem jedan da. Psiholog ili psihijatra. Pa u pravu ste, svakako, mislim, to bi bilo, da kažem, neko idealno rešenje, znate, međutim, psihijatrijski pregled, kad bi se uradio, da ga nazovem razgovor, ne mora to da bude to kako god ga imenujemo, da bi bio kvalitetan, mora da traje. Znači, nije samo što si došao, evo ti lekovi i tako dalje, što je vrlo teško, znači, u našim uslovima. Znači, mi, kao što recimo sad ćemo imati zajednički sastanak sa gastroenterolozima, imali smo ovdje sekciju zajedno sa gastroenterolozima vezano ne samo za lekove, nesteroidne antiinflamatorne lekove, biološku terapiju koji koriste jedni i drugi bolesnici ili kortikosteroide koji koriste jedni i drugi bolesnici, nego jednostavno i za neke, da kažem, simptome preklapanja koje imaju njihovi bolesnici i naši bolesnici. Imaćemo, ja mislim, za 2 vikenda sastanak u Rumi, gde ćemo pokušati da razmenimo ta mišljenja. Vi znate da mi pokušavamo i uspevamo na naše kongrese uvek da dovedemo gastroenterologe, između ostalih specijalnosti. Ove godine smo imali i oftalmologe zbog čestih oboljenja očiju i tako dalje. Bilo bi dobro da motivišemo i psihologe, psihijatre. Bilo je manjih skupova, ja se sećam, vidim Jelenu Savić, sećam se skupa u Babama, gde je, mislim, Babama na Kosmaju, gde ste doveli psihologa eminentnog, poznatog, ali nije bilo pacijenata, znači, nego smo više ovako mi razgovarali, ali to je sjajna ideja i mislim da bi nekako mogli da je, mi ćemo to podržati i čak probati nekako da organizujemo. Znači, jedan takav bar skup da se nešto pokrene sa te strane. Ja bih samo da dodam nešto. Izvolite. Mi smo nedavno kao udruženje imali sastanak u Ministarstvu zdravlja. Ja sam predstavljala udruženje, profesor Damjanov je došao kao direktor instituta i gospođa Slađana Đukić je bila jedan od organizatora tog našeg sastanka. I pošto niko iz fonda pre toga nije došao na sastanak sa nama, da nas pozove, ministarstvo ih je pozvalo i oni su došli u ministarstvo i imali su jedan zajednički sastanak. Samo bih vas podsjetila, ja sam u vašem prisustvu rekla profesoru Damjanovu, vi ste nekada na institutu imali neurologa, pokojnog doktora Slavišu, ja se to odlično sećam, pa ste imali psihijatra koji je nedavno otišao u penziju, neuropsihijatra EG je žena radila. Znači, više nemate ni neurologa, ni psihijatra, a nikad niste imali, niti imate psihologa. A onda meni profesor kaže u prisustvu gospode koji odlučuju o tome, ali meni treba lekar i 4 sestre. A ja na to kažem, setite se. Ne, ne, vama treba psiholog, ali vi niste svesni toga. Mnogo vam više treba on u instituciji. Evo, imam svedoka. Mi smo se sami snašli. Evo, ovdje je diplomirani psiholog Slađana Đukić, izvinjam se, gdje je? Ona je prvi aktivista koja je došla kod nas iz škole srednje medicinske na preporuku doktorke Goce Janjić. Goce, ustani, molim te. Da dođe, da nam pomogne. Jer nemamo drugog izbora. I od tada mi imamo svake nedelje po jednu radionicu psihosocijalne podrške pacijentima, gde nam volontiraju Slađa, još jedna koleginica sa Goca, Elena Stević, Gordana Kijanović i Vera Gilvedarica. Elena je moja pacijentkinja, psiholog, to je ovako simpatična priča, da li je Elena tu?
udala se za mog pacijenta i ja kažem, možda radi ona, možda ništa, kaže, ima ovaj, ne zna jezik, Makedonka je došla psihologiju, odlično, pošaljite je kod nas u druženje, da uči jezik družeći se sa nama, a da nama kao psiholog pomogne. I naravno, tu se mi fino nađemo i Slađa joj pomogne kao koleginica i druga moja pacijentkinja... Medicinska škola isto, Gordana Kijanović. Gordana Kijanović i još jedna moja pacijentkinja, Vera Govedarica, koja je sociologiju završila i koja je... Sama obolela također. Tako je, obolela je i pošto ona drži te seanse sa ovim profesorom Jerotićem, pa je edukovana. Da, da, Jovana Gradović. I oni se, znači... Kod nas na točak svake nedelje po jedna volonterski nam drži radionice. Gospodo, izvolite, dođite. Kada je to? Evo sve ovde ćete ostaviti podatke da vas pozovemo. I danas je došla gospođa iz Smederevske Palanke. Molim vas, ustanite. Znači, uživo, najvažnije je ovako da komuniciramo. Javila mi se telefonom. Predstavite se, molim vas. Ja sam Violeta Stanković, dolazim iz Smederevske Palanke. Jače malo. Kažem, Violeta sam Stanković, dolazim iz Smederevske Palanke, bolujem od 30 godina. Prvi put sam došla u ovo udruženje danas i postala sam član. A inače... trenutno radim na svom razvoju, trenutno se nalazim na putu promjena po metodologiji Louise Hay, kod kojoj gde pohađam radionice kod Siniše Ugovića ovdje u Beogradu. I imam nameru da se sertifikujem i da radim radionice u Kodosu. A evo, ponudila se da i volonterski radi kod nas. To je ono što je najvažnije. Da shvatimo da su nam potrebni volonteri. Ja vas molim, iz Novog Sada nam je danas došla psihologica. Predstavite se. Ja sam Petra Kojić-Slađana, psiholog iz Novog Sada i psihoterapeut za kognitivnu terapiju i sistemsku porodičnu. Tako da ću i ja volontirati. Znači, prava osoba. Znači, mi se snalazimo sami, a molimo ministarstvo i fond da nam pomogu. Nije dovoljno. Jednostavno nije dovoljno. Nije dovoljno. Zato što imamo zatvorenu grupu, znači trenutno ta grupa koja je ona je zatvorena, mi nemamo ni veći prostor, ni mogućnosti za više grupa. Prosto nije dovoljno, mislim, treba nam više. Ne samo kao udruženju, nego prosto svim obolelima, čuli smo i od profesora, znači dve trećini treba pomoć. Ja sam i pri obraćanju ministarstvu i fondu napisala jednu rečenicu kad sam poslala ovaj izveštaj od prošle godine. A vi svi možete na našem sajtu da vidite ovaj izveštaj, a ko ima mail nek ostavi pa da pošaljemo mailom. Šta smo mi uradili prošle godine? Zaista je fascinantno koliko smo uradili. A šta mislite koliko bismo uradili da nam pomogne malo više ministarstvo nego do sada? I RFZO i svaki pojedinac koliko može. Ja ću opet, ako mogu da se... Ako mogu da se vratim na opet dve kratke priče. Nešto sam se... Jedno me doktorka Janjić podsjetila, znači ima tu dosta pacijenata koje znam, da ne nabrajam sad imena, jer neko ću da propustim ako nabrajam. Znači, mi se trudimo uvek da budemo koliko god možemo raspoloženi, pa nekad se šalimo s pacijentima, to oni znaju, mislim, ne u smislu nekih neslanih, neumesnih šala, nego tako priče o svakodnevnom životu i smatram da je to vrlo korisno. Na jedan... Dobro večer, se izvinjam. Dobro večer. Bili redno mega, dostaka, možda da dođite ovo. Morate pomeriti vodu. Ne mogu da funkcionište, ne možda biti... Vozilo to je smetno. Pa rekla sam gospodinu da zove ako treba. Evo, preko puta, evo. Ali ne na taj način. Veština komuniciranja je da najružniju stvar kažete na lep način. Hteo sam kažem, na taj način i mi se oslobađamo svakodnevnog stresa kojem smo izloženi i pokušavamo da bolesnike oslobodimo stresa. Znači, ni nama nije uvek do šale i tako dalje, ni bolesnicima nije uvek do šale, naravno, ali to je jedan način.
A drugo što sam hteo da kažem, isto priču jedno iz ličnog iskustva, koliko su udruženja važna. Imao sam bolesnika, neću da zadržavam vrlo kratko. Samo vi ste nama dragoceni. Imao sam bolesnika koji je naš čovek iz okoline Pančeva, koji je od tamo, ne znam, 60. godina žive u Njujorku. Razboleo se tamo, lečen je tamo kao reumatoidni artritis metotreksatom, to nije išlo dobro i on je došao i pošto nije imao osiguranje, plaćao je lečenje. U VMA ustanovilo se da se radi o sistemsko-ritenskom lupusu sa bubrežnim komplikacijama i mi smo ga, što bi se reklo, polečili jedno godinu dana uz sve moguće muke i komplikacije. On je to čovjek sam morao da finansira i tako dalje i morao je da se vrati u Ameriku jer tamo njihovo državljanstvo ima, njihovo osiguranje i tako dalje. Nije još to bilo priznatih tih osiguranja na nivou država i mene je pitao kome da se javi u Njujorku. Ja sam otišao na internet i prvo što sam našao udruženje obolelih od lupusa. I to ne jedno, Njujork je ogroman grad, naravno, kao dve Srbije, nego nekoliko. I dao sam mu te adrese. On je otišao, javio se tamo i oni su ga zatim uputili dalje kod lekara tog i tog i hvala Bogu i danas je živ i zdrav. Hoću da kažem da je značaj udruženja obolelih veoma veliki i da je vrlo bitno, znači u stilu simbolično zaista članarinu, da jednostavno budete na skupu, da budete jedni drugima podrška i pomoć. To sam eto kao uzgledno pričao.